pozdrav. Ljudi, nakon utakmice sa Young Boysom došlo je na red da damo prvu ocenu Baraku Baharu. Evo već, jedan dobar period je tu, odigrao je 10 zvaničnih utakmica, pa ćemo danas se osvrnuti na tri stvari koje put hitno mora da promeni, pokušati da uzmemo što više argumenata, šta je uradio dobro, šta nije, da vidimo koje su olakšavajuće, koje otežavajuće okolnosti i na kraju, kao što sam rekao, dati jednu pravu ocenu za trenera Crvene zvezde. Ukoliko ste prvi put kliknuli ste na ovaj klip, zanima vas srpski fudbal, moje je Marko, ovde je to glavna tema, pa eto, ukoliko želite zajedno da pratimo srpski fudbal, kliknite subscribe. Vi koji ste već dugo tu, pišite mi u komentaru koja je vaša ocena od 1 do 5, tako ću ja na kraju dati ocenu za njega, pa ajmo od početka da vidimo koje su to glavne reference. Za početak ćemo se osvrnuti na broj osvojenih bodova do sada. Ako pogledamo iz 10 utakmica, Bahar osvaja 1,9 bodova po utakmici. Ako pogledamo, u Makabiju je osvajao 2,08, u Berševi 1,91. Ovde dolazimo do zanimljivog podatka. Dejan Stanković sa Crvenom zvezdom na 130 utakmice 2,51 bod osvaja prosečno. Vladan Milović 2,32, znači vidimo da otprilike 2,3, da kažemo neki minimum koji zvezdini treneri osvajaju, Bahar trenutno na 1,9. Vidimo da je bilo problema u ligi, jasno je, nije to dobro i ovo je neki činilac koji kaže, pa nije baš dobro, ali ajmo pre svega da pričamo uopšteno malo. Znam da dosta vas već sada priča kako ne valja, čak i na komentarima i u live-u je bilo komentara odlazi, otkaz i tako dalje, ali gledajte sad jednu stvar. Ako pogledamo njegovu karijeru, on je u svakom klubu dao ozbiljan pečat, odnosno probao je pre svega dosta vremena, 218-151 meč. I šta je ovde jako bitno istaći? On je radio samo unutar svoje zemlje. Sada je prvi put izašao iz zone komfora, što bi se reklo, i ovo je nešto novo za njega. 10 utakmica naspram 151 i 218, velika je razlika. Jasno je da Baharu treba malo da se privikne. Sad znam, reći ćete, pa on je već izgrađen trener. Ne, to je apsolutno velika greška u samom startu kada želite njega da ocenite. Nije došao formiran, ozbiljan svetski trener, evropski, kako god. Ne, došao je perspektivan trener. I ako ste čitali, on je novi Nagelsmann. Kad se priča za nekog da je novi neko, znači da je on u nastajanju. On još uvek nije, jer da jeste Nagelsmann, ne bi došao u zvezdu, tu se možemo složiti. Znači, on je perspektivan trener. Šta to znači? To znači da je on u nekim svojim okvirima pokazao ozbiljan kvalitet, da je dobar trener, ali sad ide korak više. Kako ti znaš da li si za korak više? Pa ne možeš da znaš. To saznaješ tako što uhvatiš taj veći zalogaj, pokušaš da uradiš nešto više i onda posle dokazuješ da li jesi za to ili nisi. Bahar je upravo sada to uradio. Došao je u Crvenu zvezdu, sada ima ozbiljan novac, ima ozbiljni igrače, ima ozbiljne zahteve. Jer gledajte, nije Makabi od njega očekivao da igra Ligu šampiona. Iako je on prošle godine uspeo upravo protiv Crvene zvezde da uvede taj Makabi u Ligu šampiona, a to se desilo nakon 151 utakmice. Ok, malo manje, jel, i ta sezona je određena. Znači, ajde da kažemo da je trebalo preko 100 utakmica da on formira tim Makabija koji se takmiči u Ligi šampiona, to jest za ulazak u Ligu šampiona. On sada ima tim koji je spreman za Ligu šampiona. Znači, Bahar je sa jednog trenera ovog nivoa došao ovde i sada pokušava da dokaže da je za to. Da li treba vremena? Iz mog ugla, pa da, treba. Treba da se privikne na državu, treba da se privikne na ovaj mentalitet, na ovaj način rada. Prosto, kada promeniš sredinu, kada promeniš posao, uvek ti treba jedan period da se privikneš, bez obzira što je to manje više sličan posao koji si radio i na prethodnom poslu. Tako da iz mog ugla još je relativno rano da pričamo o njegovoj oceni. Jer gledajte, on je dolazio do maksimuma u Makabiju, ali dolaskom u zvezdu on više nije na vrhuncu, on je na početku. I zato je jako teško sada dati ocenu. Jer ako očekujemo da uradi ono što je uradio u Makabiju, a to je da napravi ogroman rezultat, što je jeste bio ulazak u Ligu šampiona za izraelski tim, moramo da mu damo više prostora. Ne možemo da očekujemo, wow, izlazak iz Lige šampiona samo nakon pola godine rada. Prosto treba će više vremena. A jedna od olakšavajućih okolnosti svakako je broj igrača koji je stigao u Crvenu zvezdu. Ako pogledamo, Zvezda je potrošila čak 12,4 miliona, 13 dobila od prodaje igrača, ali je stigao veliki broj fudbalera koji konkurišu za prvi tim. Hwan, Ndiaye, Glazer,
Kabić koji čak ni ne igra, a možemo reći da je sasvim ozbiljno pojačanje, Degenek, Ado koji više nije u konkurenciji, ali Olejinka, Kraso, Stamenić, Điga, pa da dodamo i ove mlade igrače, Šljivić, Kosta Nedeljković, Lučić koji se vratio, veliki broj fudbalera koje treba da uigraš. Da napravimo malu paralelu između Zvezde i Partizana. U svo dužno poštovanje, Dulje radi sjajan posao, ali on je dobio broj igrača koji mu je popunio manje više samo te pozicije koje ima. I on ne mora da razmišlja da li će da igra ovako ili onako, da li će da igra ovaj ili onaj. Jer svi što su stigli igraju i taktika je vrlo jasna, formirana na osnovu igrača koje imaš. S druge strane, Bahar ima, pogledajte samo koliko napadača. Ako pogledamo konkurenciju na utakmici koja je igrana protiv Young Boysa, pogledajte koliko je ovde novih fudbalera. Ndiaye, Stamenić, Hwan, Điga, Glazer, pa čak možemo da kažemo i Mijailović koji igra na novoj poziciji. A onda ovde imamo još i Lučića koji je ušao sa klupe, Krasoa i Olajinka. Ovo su sve novi igrači koje ti treba da uklopiš. Svi oni žele 90 minuta, ti nemaš toliko. Svi oni žele da igraju i svi su različiti. I prosto moraš da praviš različite taktike. Vidimo da Bahar igra sa 3 igrača, sa 4 igrača u zadnjoj liniji, a ni sam nije svestan koliko još opcija ima kada je u pitanju sam napad, jel? Kraso, Olejinka, Lučić, Ndiaye, Kataj, to su sve igrači koji mogu da igraju napadu. 5 komada, a dvojica su u 90 minuta. Znači, nije lako napraviti taktiku gde ćeš ti sve te igrače da uzmeš u obzir i da napraviš takvu taktiku da će svako od njih kada dobije priliku moći nešto da uradi. Svakako da bi ovo doveo do vrhunca, opet treba vremena. U prilog ovoj mojoj priči govori situacija s početka sezone, kada su igrači koji su stigli na vreme igrali, bilo je rezultatskog napretka. Pogledajte, 5-0, 4-0, 1-4, 3-0. Kako je dolazilo do menjanja taktike, kako su se približavale utakmice Lige šampiona i na kraju krajeva stigla tri, možda i da kažemo, najveća pojačanja, došlo je do problema u igri. Jednostavno, shvatili smo da ovi igrači koji su stigli neće imati zagarantovanih 90 minuta. Došla je povreda Ivanića, Kraso se vratio jedan korak nazad, odmah se poremetila hemija u napadu, odmah su počeli da izostaju golovi. Jer približavanje Lige šampiona i usmeravanje ka tom takmičenju u stvari je napravio problem u timu Baraka Bahara. I da se razumemo još jednu stvar, svi smo mi bili u hajpu s početka sezone. Ajde da uzmemo Stamenića kao primer, koji je na početku igrao fantastično. Setimo se protiv reprezentacije Užica, pa protiv jednog tima iz Republike Srpske, gde sve je bilo sjajno, pa je onda došao taj turnir u Rusiji, pa je došla Fiorentina, wow, svi smo bili sretni i zadovoljni, Stamenić je bio najbolji igrač na svetu, a onda počela je liga, pa su se pojavile određene smetnje u njegovoj igri, određene greške, pa je došla Liga šampiona, problemi protiv Citya, pa sada problem i protiv Young Boysa. Šta se dešava? Zašto je ovo bitno da dovedemo na svetlost dana? Zato što, da, taj Stamenić je bio ekstra igrač kada nije bilo pritiska. Kada je krenula liga, malo jači pritisak, imali smo problema. Kada je došla Liga šampiona, mladi Stamenić je na kraju krajeva samo perspektiva. Da li on kvalitetan igrač? Jeste. Da li će biti dobar? Pa vjerovatno hoće, ali da on nema ova kašnjenja u ovim godinama, ponovit ću još jednom, ne bi bio u Crvenoj zvezdi. Slična situacija kao i sa Baharom. Bahar, Stamenić, pa i veliki broj igrača je upravo u tom procesu razvijanja. U svo dužno poštovanje raznih liga ili Olejinka je stigao, Kraso je stigao, stigli su da kažemo iz manjih sredina i sada treba da se pokažu u Ligi šampiona. I vidimo da neki rastu, da se neki razvijaju, a da neki prosto još uvek čekaju i neki prosto će tek u narednom periodu, nadam se, biti na najvišem mogućem nivou. Jer na kraju krajeva Bahar, veliki broj igrača i sam tim Crvene zvezde je trenutno na jednom putu, na jednom putovanju gde se razvijaju i žele da postanu standardan evropski klub. Imaju malo vremena, moraju do kraja godine, do kraja ove grupne faze Lige šampiona da znatno podignu igru ukoliko žele da ispune želje pre svega uprave Crvene zvezde i naravno nas navijača, kako ne bi bili razočarani i kako bi ocena koja će biti, ajde kažemo, jedna od prvih finalnih na kraju godine bila što bolja. Jer
Da se vratimo i na tri stvari koje će Bahar morati definitivno da promeni. Prva i osnovna je da sredi odbranu. Videli smo koliko je problema, evo i utakmica protiv Radničkog. Zvezda je primila tri komada, to ne sme nikako da se dešava. Mora da se ustanovi kako će Bahar igrati. Da li će biti sa tri igrača ili sa četiri igrača u zadnjoj liniji da bi ta odbrana se uigrala. Kada primiš u našoj ligi tri komada protiv Radničkog u svo dužno poštovanje, znaš da neki problem postoji. Odbrana mora da se reši. Druga bitna stvar, Staminić, Lučić, Mitrović, to su mladi igrači koji moraju da podignu nivo igre. Vidimo da dobijaju priliku, pogotovo Mitrović, koji kada dođe ta Evropa ne može da napravi taj korak. Slična situacija kao što pričam kroz ceo klip sa Baharom i sa timom Crvene zvezde. Napreduješ, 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 ali moraš da pokažeš tu energiju, moraš da pokažeš da vrediš i to su momci koji moraju da dođu na neki viši nivo. Vidimo da ovi iskusni stranci polako, ali sigurno dosižu vrhunac i verujem da će one, onim najbitnijim utakmicama biti mnogo bolji. Ali ok, to je nešto što definitivno Bahar mora da reši i da se odredi toku napadu. Pričao sam već o tome malo ranije. Imaš veliki broj igrača u napadu. Imaš naravno i visokog igrača i pokretljivog, imaš i shadow strikera, imaš i kreativnog fudbalera. Svakako da možeš da radiš šta god hoćeš i da moraš tu da napraviš jedan sistem gde će svaki od ovih igrača znati koja je njegova uloga, znati koliko ima minuta u ligi, koliko ima minuta u Ligi šampiona i da jednostavno počnu da rade za tim, jer problem te timske igre se najviše uslikava upravo u napadu kada imamo problema da određeni igrači šutiraju umesto da dodaju i obrnuto, ali ajde da kažemo da u Evropi se to rešava, ali u Ligi ćeš morati to isto da rešiš, jer glavni problem nastaje jer u Ligi svi ti igrači vide poligon za dokazivanje da bi igrali u Ligi šampiona. Oni u Ligi šampiona daju, da kažemo, neki svoj maksimum, ali u Ligi ne razmišljaju puno o timu, nego razmišljaju daj da postignem pogodak, daj da uradim što bolji posao kako bi dobio priliku da igram u Ligi šampiona. Pre nego što dam finalnu ocenu, samo da kažem da ja imam strpljenja za Bahara i svi moramo da imamo. Jer gledajte, to što je on bio dobar i što je perspektivan, to ništa ne znači. Kako će se on razviti, nemam pojma, ali pogledajte samo jednu stvar. Ancelotti je vrlo brzo dobio otkaz u Bayernu. Mourinho je vodio Manchester Tottenham potpuno bezuspešno. Capello je u Engleskoj imao 10 miliona po sezoni, po godini, tako reći, pa nije sa Engleskom napravio nikakav rezultat. To nam govori sve i da si najbolji trener na svetu, tebi to ništa ne garantuje. Ne garantuje ti uspeh, jer jedna lopta može da ti promeni karijeru. Pogledajte samo da je Zvezda uspela protiv Young Boysa u nadoknadi da postigne još jedan pogodak. Kate je imao sjajnu priliku, da je Zvezda dobila sa 3-2. Potpuno bismo drugačije ocenili Bahara nego sada. I više niko ne bi pričao o odlasku, nego bi svi bili wow, super, idemo dalje. Mnogo činilaca će uticati na to da li će Bahar na kraju biti uspešan ili neuspešan trener Crvene zvezde. Ja za sada dajem ocenu 3+. Ajde da kažem, jedna jaka trojka, blizu četvorke i zaista se nadam da će ovu reprezentativnu pauzu i još naredne utakmice uspeti da iskoristi i da podigne ekipu na još jedan viši nivo, pa ajde da vidimo da li možemo da se potučemo sa Nemcima, jer znamo da ako pogledamo unazad prethodnih par sezona, vidimo da sa Nemcima vrlo dobro prolazimo. Ako već niste, napišite vašu ocenu za Bahara, pa se vidimo uskoro. Pozdrav ljudi!